Zdravo! Svi znamo da je kopriva jedna od najzdravijih biljaka i da leči mnoge bolesti. Između ostalog, čisti organizam, snižava visok nivo šećera u krvi, leči urinarnu infekciju i uvećanje prostate, reumu, anemiju, poboljšava rad crijeva i želuca, leči prehladu i bolesti pluća itd. Živa kopriva zajedno sa cvetovima maslačka se može iseckati i dodavati u salatu. To je dobro za prečišćavanje krvi. Čaj od koprive je izuzetno zdrav, ali ne valja ga često piti, već treba koristiti druge vrste čajeva. Također, čaj od koprive ne treba pustiti da provri, jer će se na taj način uništiti najdragoceniji sastojci ove biljke. Međutim, danas sam želeo da vam pokažem kako se pravi jedan veoma lep i osvežavajući napitak od kopriva, tačnije od vrhova kopriva, limuna, vode i šećera. Znači, otprilike u ovoj posudi ima 2,5 litra vode, 10 vrhova kopriva, 1 limun i stavlja se 2 kašike otprilike šećera. Znači, to se potopi, uveče se stavi i ostavi se da prenoći, a ujutru se procedi i pije se. Eto. To je jako zdravo i prirodno. Toliko od mene. Pozdrav!